Gospodin Žikiću, dobar dan. Dobar dan. Evo dva, tri dana pokušavamo, a se čujemo, stalno ste u nekim obavezama. Nadam se da ide dobro što se tiče vaših obaveza. Juče je malo Mihajlu bio 12. rođendan. Ja sam želeo da ovaj razgovor obeležimo baš na takav način, ali dobro, sve je tu. S jedne strane, Mihajlo raste, sa druge strane, svaka godina, tako su bar govorili lekari, sve manje mogućnosti da Ataluren deluje. Ovih dana, u poslednjih 10-15 dana, Pirot je bio u znaku nekih humanitarnih aktivnosti koje su na neki način bile posvećene njemu. Motoskup, zatim jedna mlada dama, Piroćanka, je organizovala modnu reviju. Mihajlo dobija taj novac, ja bih rekao više za koliko je moguće interesantnije, zanimljivije detinjstvo, dobio je onaj motorčić ili ne znam šta je to za prevoz, sa se time vozi. Međutim, predsednik države je najavio da će određena sredstva biti namenjena za decu sa tim težim bolestima. Kakvu vi informaciju imate, u kojoj je to fazi i da li će naš Mihajlo i vaš, naravno, i vaš sin moći da dosegnu do nekog leka, Atalurena ili ne znam čega, s obzirom na sredstva koje je navodno država najavila? Pa evo da vam kažem, što se tiče tog pitanja za Ataluren, Ataluren je terapija koja je odobrena isključivo za dečake koji još uvek imaju očuvanu moć samostalnog hodanja. Tako da ta terapija, nažalost, još uvek nigde u svetu nije odobrena i za dečake koji ne hodaju. Ono što mi pokušavamo kao udruženje Dišenova mišićna distrofija Srbija, to je da zajedno sa, da kažem, klinikom za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu podnesemo zahtev farmaceutskoj kompaniji koja, da kažem, proizvodi ovaj lek, da se odobri donacija, znači da se, da kažem, omogući da dečaci dobijaju tu terapiju o trošku proizvođača, jer, nažalost, na drugi način nije moguće ostvariti pravo na tu terapiju koja još uvek nije dobila odobrenje za primenu za dečake koji su u kolicima. Tako da, to je jedna strana priče. Druga strana, znači mi smo se pre svega fokusirali na taj Ataluren zato što je to bila prva terapija koja je bila namenjena za dečake sa takozvanom tačkastom mutacijom. Međutim, znate i sami da taj postupak je dugo trajao i Mihajlo je, nažalost, isto čekajući lek, da kažem, da i sada više taj lek u ovom trenutku nije odgovarajući. Mi pokušavamo, naravno, tu su u toku u svetu i u Evropi se vrši neka druga klinička istraživanja za neke druge lekove za koje se nadamo da bi naši dečaci bili podobni da te lekove mogu da dobijaju. Tako da je sad to, naravno, ono što nama smeta, što sve to zahteva dosta vremena, a mi tog vremena, nažalost, nemamo. Samo da podsjetim, kada smo poslednji put razgovarali, vaša priča je bila slična. Dakle, ide sve sporo da ćete se obratiti farmaceutskoj toj instituciji koja radi Ataluren i od tada do danas upravo ovo što kažete sad, dakle, još uvek čekate odgovore. Ne, znate koja je procedura? Mi kao udruženje roditelja, mi ne možemo direktno da komuniciramo sa farmaceutima. Proces je takav da mora referentna klinika da se obrati njima, da podnese zahtev, jer u slučaju odobrenja donacije, klinika je ta koja dobija
te lekove i klinika je onda dužna da praktično pacijentima za koje su odobreni ti lekovi da ih ona daje. Mi smo čak imali sastanak na klinici gde smo, da kažem, upravo govorili o ovoj temi i tražili od njih da se aktivno uključe, jer ne možemo mi kao udruženje ili bilo ko od nas kao roditelj da se obrati farmaceutskoj kompaniji za navedenu donaciju, nego mora da ide preko klinike, odnosno preko neurologa, preko lekara koji vode te pacijente i koji, da kažem, imaju evidenciju da ti pacijenti ispunjavaju uslove za primenu te terapije. Ono što smo mi dobili od klinike, klinika je rekla da će se obratiti farmaceutskoj kompaniji, ali oni su takođe rekli da je potrebno da od farmaceutske kompanije dobiju dodatne, da kažem, analize, odnosno dodatna rezultate istraživanja koja pokazuju učinkovitost terapije za dečake koji su invalidskim kolicima. Jer oni kažu, pre nego što bi mi tražili da se ta terapija odobri za dečake koji ne hodaju, mi moramo da imamo, da kažem, relevantne rezultate koji pokazuju da zaista ta terapija deluje na dečake koji ne hodaju. I sad mi smo, da kažem, isto sa svoje strane pokušavamo da proverimo da li su ti traženi podaci, tražena istraživanja dostavljena klinici, jer onda u tom slučaju klinika ima svoj, da kažem, opet svoju internu proceduru kako se donosi odluka da se onda oni zvanično obrate za dobijanje donacije. I naravno uvijek tu postoji taj rizik, znači ono čega se svaka klinika boji, to je da ne uđu u neku situaciju da postoje neki kasnije neki troškovi koji bi bili, da kažem, koji bi oni morali sami da snose, i mi naravno se uvek trudimo, kažemo da ovde zaista postoji dobra volja da se odobri donacija, sve što treba uradite, zaštitite se, nama je to legitimno da klinika želi da se zaštiti od eventualne mogućnosti da ona nešto plaća, ali s druge strane mi insistiramo na tome da ono što zaista želi, mislim, postoji mogućnost da farmaceutska kompanija snosi troškove terapije, da se omogući našim dečacima pristup tim lekovima koje inače mi ni na koji drugi način ne možemo da obezbedimo. Znači, mi imamo situaciju da se preko, da kažem, humanitarnih akcija prikuplja novac, međutim, zaista je reč o ogromnim sredstvima i potrebno je jako mnogo vremena da se prikupi novac koji je, recimo, skuplja se novac koji je za godinu dana terapije, a vama možda treba 3-4 godine da prikupite to. Tako da, to je nešto što zaista je nama, da kažem, vrlo, vrlo važno da pokušamo na ovaj način da obezbedimo. Recite mi, koliko ima takvih dečaka kao što je vaš sin, kao što je Mihajlo? Pitam pa, ovo zbog toga. Trenutno su reči o trojici dečaka. Znači, mi zaista se trudimo da putem donacije obezbedimo pristup leku, s obzirom da putem prikupljanja, da kažem, putem humanitarnih akcija, potrebno je jako mnogo vremena da se prikupe sredstva i, nažalost, znači, to u praksi znači da vama treba 3-4 godine da bi eventualno uspeli da prikupite sredstva koja su vam dovoljna samo za jednu godinu dobijanja terapije. A naravno onda se postavlja pitanje šta dalje. Kako, jer nije ovde u pitanju, da kažem, jednokratna terapija koja vam omogućava da jednom dobijete lek i da ste, da kažem, time da rešili ili jednostavno obezbedili ono što je potrebno, nego se radi o kontinuiranoj potrebi da vi dobijate taj lek.